Mala matura je kraj jedne životne etape. Tako je bilo i ovog 6. juna u osnovnoj školi 17. oktobar u Jagodini. 4 razreda osmaka, njih 91, oprostilo se maturskom večerom od svoje osnovne škole. Elena Jović. Elena, sjećaš se ove škole, verovatno, i tako? Da. I drugara, i nastavnika, i predmeta. Da, svi će mi ostati u pamćenju i u vrlo dobrom sećanju. A koja je srednja škola u pitanju? Pa, verovatno je gimnazija Svetozar Marković, da. Čim je gimnazija, znači poslije toga ide fakultet, pretpostavljam. Da. Gde vidiš sebe kasnije? Pa, ne znam, vidjet ćemo. Ima vremena. Ima vremena. A ko je autor ove lepe toalete? Jel majka tu nešto uticala ili? Pa, malo. Malo, jel? Malo, jeste. Hvala ti, puno želji, puno sreće. Ništa, hvala vama. Kako ćeš se sjećati ove tvoje škole spogodišnje? Drugari, nastavnici, predmeti, kako je to bilo? Pa, tih 8 godina nekako je brzo je prošlo, ipak. Je tako? Tako je. Ta dva perioda su provedena i uz učitelje i uz razrednu, nije to, ne može da se pamti po jedan događaj. Da, da, da. Već kao jedna velika celina koja je normalno stvorila već jedno veliko sećanje na ovu školu. Tvoja budućnost, tvoja perspektiva, srednja škola, gde? Pa ja mislim da ću u gimnaziju na IT smer, a posle ćemo da vidimo, verovatno na fakultetu. Pa čim si gimnazija, sledeća stepenica fakulteta. Vojne, je li bilo nešto teško u školi? Ima pa, bilo je više lepoga nego lošeg? Tako? Bilo je više uglavnom lepoga nego lošeg, razni događaji koji su nam ulepšali ovih 8 godina i nadam se da ću ovu osnovnu školu da pamtim ceo život, kako nastavnike, tako i drugare. Srednja škola, gde vidiš sebe u perspektivi? Gimnazija, verovatno prirodno-matematički smer. A onda dalje? Pa fakultet, normalno. Najviše će mi ostati u sećanju ekskurzije, razredna i prijatelji. Koji predmet bi izdvojila kao deo tvog interesovanja od onoga što si? Pa ne znam, recimo svi pomalo. Svi pomalo, da. Šta je u perspektivi za tebe? Koja srednja škola? Ja ću upisati gimnaziju, jezički smer. Bravo. To znači, posle gimnazije idemo... Fakultet, da. Da. Kakav je osjećaj danas? Fantastičan, jako sam uzbuđena i ja dočekam. Lazare, škola ova je iza tebe. Da. Kakva je bila? Odlična. Sve okej? Okay. Sve okej. Okay. Drugari dobri, nastavnici... Drugari odlični, nastavnici još bolje. Nisu bili strogi baš mnogo. Ne. Ima neki predmet koji ti je bio tvoj predmet interesovanja. Uf. Fizičko, recimo. Fizičko, na primer. Šta je, ne vidiš sebe u perspektivi, ne vidiš u srednju školu? Šta? Kako? Ne vidiš u srednju školu. U srednju školu, Nikola Tesla. Nikola Tesla. Smer? Smer ili IT ili informatičar računara. Dalje, negde, posle srednje škole, vidiš sebe na fakultetu? Neko... Vidim sebe na pravima za advokata. Iz škole izlazi jedna jako dobra generacija, kaže direktorka Biljana Milanović. Koja je po redu ovo matura? Vama kao direktor. Meni 21. 21. Ne znam da li smem da kažem. Nećemo govoriti o godinama, ali ovo je uvijek lep trenutak za nastavnike. Jeste, meni je malo pokvario vreme. A dobro to. Ovo, sve vreme danas gledamo u prognozu, ali dobro. Sve što, ko zna zašto je to dobro. Ovo je jako dobra generacija. Baš onako sa setom razmišljam ovih dana o njima, šta su sve jadni prošli. I koronu, i evo ove svakojake stvari koje se dešavaju po školama, ali ne brinem za njih. Jako dobra generacija, sjajna deca, dobri ljudi. To je ono sa ponosom ih ispraćam u škole. Kod ovakvih obeležavanja slike govore više reči. Bravo, bravo, bravo. Thank you.
budućim srednjoškolcima želimo da se ispune svi njihovi snovi.